I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ljudi moji, danas igramo Clash Royale i danas je tu sa nama Šone. E, ček, samo da vam kažem da imate jedan jako dobar program za snimanje vašeg ekrana na telefonu. Da, radi se o tome da za sve vas koji imate iPhone, iPad ili bilo koji drugi uređaj koji posjeduje iOS platformu, postoji ovaj besplatan program sa kojim možete snimati bilo šta na vašem telefonu, bukvalno. Ovo vam je jedan od najefikasnijih načina da postanete Clash Royale YouTuber. Samo vam treba neke ovako clickbait naslovi thumbnail i zagarantovani 100.000 pregleda na klip. Tako je, veliki pozdrav YouTuberi, dobrodošli u novi klip, ovdje hoću da vidim 7.000 lajkova, znači tad i sad, ko nije lajkovo nek lajkuje, hvala lijepo, doviđenja. Lagano, da, uglavnom ljudi, danas igramo Clash Royale i Šone tu sa nama, igramo Draft, Challenge, i ovo će biti jako zanimljivo, zato što ovo dugo nije bilo na kanalu ljudi. Sad snimam sa telefonom, ne znam zašto, ne mogu kompjuterom snimat, pošto monitor me zezava, uglavnom riješit ću to, nikakav problem nije. Ljudi, ako ste novi na kanalu, slobodno ostavite taj subscribe da budete u toku sa svim novim klipovima i lajkujte epizodu i posjetite Šone to kanal. A sad, ajmo da krenemo. Imam Epic Sunday, znači mogu da tražim kartu neku koju koristim, koju bi mogu. Tražit ću Tornado, mada ne igram s Tornadom, ali eto, tražit ću zato što je Epic karta. Može, request. I sad ljudi moji, da li samo mi redi da li spremam pa da krenem, ako ja se možemo... Ja sam u razdoru, spreman ti reći na 3-4, ja ću odmah. Znači tad i sad, ajde. Evo, draft challenge igrat ćemo sad ajmo neću u Arena 7 zato što ne igram ljudi u Arena. Nemoj ružna mi Arena 7. Evo igram u Spell Valley. Daj Bože da ćemo ikad i vi dodušiti jese. Daj mi reci spran. Reci mi je spran. 3-4, sad! E, vidi, odmah su mi ljudi dali karte. Ja sam pristup, to je to. Okej, idemo da vidimo. Šta je ovdje da uzmem? Joj, sam da ne dobije on onoga. Ajde uzet ću ovo, šta da ne dobijem? Ako on dobije onoga, ja sam gotov. Jel ovog možda? Ne imam ja ovo šta ni biraka. Jel možda onog zelenog sa... Inače, ljudi, ja još ne znam ove karte, skoro sve, ali... Evo uzet ću ovo. Okej, zadovoljan sam, nije nikako ono... Ma ja. Nemam legendary kartu, zašto nisam dobio legendary kartu nijednu? Nema veze ljudi. Nema se, ali. Ne, vidi dao mi je executionera svakat čast. Ja, evo, ti su našli. Dobre si mi karte dao svakat čast. Idemo sad. Jaj, pa zašto? Ostaću, brate, ovo je ne na usta. Zašto to? Hajde, nema veze, ovako ćemo. I sad možemo, opa. Zašto ova je služa? Opa, stavit ćemo ovo ovdje. Ne, čekaj, nemam neki sad. Joj, vidi, ima bowlera čovjek. Ima bowlera, ovo nije ni malo dobro. To, ovaj mi se čini kao ono, znaš. Dobro. E. Joj, vidi koji su ovi majmuni. A jesi ovog možda ti rekao da ne dobijem kao? Baby Dragona. Ej, ovo ja. Ne, balona sam mislio, ovaj i nekako, protiv ovog i nekako, ali protiv balona nikako. A balon ne voliš, ne da ti bog sad da ga baciš koji iz vedra ne balon. Vidiš što ima legendary kart čovjek. Pa normalno druže, šta ti je? Aj držte ga, držte Hog Ridera, držte. Ču Hog Rider, jes. Loše, boga mi loše. Dobar, inače ljudi, znači Šone se praksa, nima šta. Ček, pa idi na musketarku, vidi. Udri. Srušće mi musketarska, sve, idemo sad, jaaa. Okej, ništa, ovo odbrana ovdje definitivno je moja. Furnus ima baš veliku prednost. Nosik je Riki po tom pitanju, međutua, šta se dešava, odbrana je naša, uj, jes. Nemo, ovdje stvarno teško, ne mogu da napadnem nikako. Ne, vezi, ljudi, znači musketarka mi je tu, spašava boga, odca, šta ti je čovječ? Vidi ovu. Burazeru, šta da ti ja kažem? Ništa, nemoj mi ništa govoriti, molim te. Mogu malo Giant-a i malo još ovog jednog. Ajde. Sad ćemo staviti ove majmune. Oje, otkud ti opet, druže, ovaj Inferno nije normalan. Vidi, gotova meni kula, definitivno. Gotova meni kula, joj. Okej, super, dobar sam ljudi, dobar sam. Uglavnom, šta se ovdje radi, kula pade, da li će to Šone da vina, da li će? Ali čisto sumljam, prosto ne vjerujem, međutim, nikad se ne zna. Nema vezi, neka, hajde, ako dobije, malo sam ga pustio, ono često da se vratimo, znaš. Nizdob. Hoćeš, ne brini se. Ne brini se, ajmo, to je ovo, ovaj wizard, ja. Vidi ovo, molim te. Ništa ovdje je naše. Vidi ovo, molim te. Vidi ovo, molim te. Ajde, bolan odbrana, ljudi, šta radi? Ne, 25 sekundi. O, Ne. Ode kula. Ode kula, ne znam nija kakva, ali ode. Sruši. Ode, super. A šta ćeš ti?
Eti, jebolite ovaj Inferno, idi i goni ga u pičku, mat, izvinite youtuber, jel? Da li će otići Hog Rider na ovog majmuna? Hoće. Ne, vezi, neka, idemo sad samo polako. Samo polako. Okej. Okay. Ništa, mi ćemo ovdje, ne, vezi, bar ovo nek ide. Spunat. Ja. To je to, ajmo, Giant. Čekaj, nosi Kiriki, ajmo ovdje malo, stani. Ništa ovi, ne mogu. Stani. Joj, što mrzim ove spirite, ne, fire spirite, jes. Nema, brate, ja ovo gubim, a šta ćeš, brate, ne znam, još. A šta ćeš gubiti, ništa ne gubiš. Ajmo, da li ću ovo? Ne mogu youtuber, znači, pola ovih karata nikad igru. Ne mogu ništa da uradim, ajde malo Hog Rider, udari jednom, dva put, jednom je udario. Neka, ajde. Ovo moram staviti sad. Ja volite Inferno, goni ga više u pičku svoje materni. Ja se više neista nerviram oko ovo. Dobro je, odbranit ću se ovo definitivno, Ajde sad, moči, sruši moči. Sve. Halo, vidi ovog majmuna. Vidi ovog. Ajmo sad. Oh my god. To je odbrana na nivou. Na nivou razvoja, ajmo sad. Rušte. Ajmo, da li je to? That's it, to je to, kratko i jasno, thank you very much, Sone, znači naučio, Sone, šta ti je? Aj, hej, imaš ti kakav komentar da kažeš, ono, ništa, da. Svaka teb čast, dobar seks, odlično, idemo odmah dalje, hajde, friendly battle, je spran. Spreman sad. Čekaj, tri. I sad. Tri? Ne, stani, moram napisati. Da li, ojde. Gono, kad napišem gono, onda imam sreće, gono, friendly battle, tri, četiri. Ovo. Sad! Jesam, okej. Okay. Odlično. Okej, okay, youtuberi. Šta Are you ready, my friends? Ne volim ove karte uopšte, evo vidi što sad dobijam. Vidi ovo, molim te. Okej, ovu. Jaaa. Uzet ću ovo. Ovu. Joj, meni karata, ljepo. Bez veze sve. Evo te mrva, ne možeš biti gori. Aaaa, ja šta sam dobio, čoveče? Ja šta sam dobio? Bez veze sve, bukvalno, nemam nijednu legendarnu karticu, jesi mi dao koju legendarnu? Sada izgubim nijednika. Jesi mi dao koju legendarnu, molim te, samo mi kurac, nijes. Sada ako, ej ti, ja bu da li sve. Vidi opet ovo. Mislim, doduše, ja ne znam više ni koja je legendarna ovdje. Vidi ovog, ajmo, drži ga. Vidi ovog. Deri ga sad, deri. I pa što njega? Što skrećeš pička ti materina, ako te skrenim jednom. Evo što ne volim ove majmune, hajmo sad, ne znam šta da postavim, aj ovako ću polako. Vidi, srušim čovjek sve. Bolje da ja brinim, brazer. A zašto imamo dva eliksira, jel bilo i u prošloj dva eliksira odmah na početku, tu ne znam. Ne znam, brazer, bilo kako bilo, što ne ide sad. Gdje ćeš? Ajmo ovo, spunaj, dobro je. Eskuraz, dobro. Ne. Nemo imperista, znači ništa nisam rekao. Ne mogu ništa da mu radim, bukvalno. Ajmo ovako. Stavit ćemo ovo tu i ovo tu, i da im da li će nešto uspjeti. Nemojte samo skrenuti, to, odlično. Ovo bolo će, odlično. Šta je ovo bolo? Pa jedem ti futbal igricu i košarku bolo. Što futbal? Ma idi me. Da li će kula da ode sad lagano, da li će kula da ode? Neće, zato zbog ovo. Ne. Pa nije to u redu. Druže bolan, šta ti je? Nije to u redu, čoveče. Neka, polako samo. Polako ovo, sasvim lagano. Vidiš što mi ubio ovamo sa Fire Spiritima sve. Čuti, balan, polako on ide, polako, pametan. A čut, to ti je taktika, baklava. Najde nekaj. Au, evo, ode men turet, baklava. Neće nigdje ono. Znači, baklava je euro, krim sebora. Hoće, ode! Dobre, ode, turet. Ode, kula, ništa, ne, već. Uvijek dobije legendarnu, ja ni jednu legendarnu ne dobijem, ne znam zašto. Druže, to što ja znam birat. I ja biram čeća, pojma nemam koji, šta sam izabru. Dečko, nemoj da mi... Znači, da, ono, od prilike. Stani, moram se braniti ovamo lijevo. Ovamo lijevo se moram braniti i... A ja to je teb lijevo tu. Ne, hej, gdje si ti krenuo, dečko? Stante tu, ne mrdaj! Gdje si ti krenuo? Ne mrdajte kad vam kažem, ako vas zakoljim. A daj čovječe, smir se s tim Fire Spiritima. Znaš koliko me nerviraš? A druže, ti mene ne nerviraš, jel? Pa... Zašao mi tu bacat ovu, ne mogu... Koji je stig govno čovjeka? Vidj ovog. Koji je stig govno čovjeka, ne vjerujem. Ajde! Piješ ti. 10 sekundi je ostalo. Ide on sad. Kula, ode kula. Pa neće ovo, pa pobjedio si.
Neće otići kula, ali smo bijeli. Ne, vezi, dobro, dobro je, opet je dobro. Nema šta, dobar sam, nisam loš. Kako sam i dalje, još uvijek početnik, znači, da mjesec dana, ja sam pro. Ja, ljudi, kao što vidite, pišete uvijek, kako uvijek imaš 1999 trofeja, nikada se pomeriš. Pa ne igram bukvalno ovdje ovaj battle, nisam pricuno već možda 4 sedmice. A jebi ga. Ali nema veze, ajde, tek, igramo ovako malo. Imam ovdje ovaj double elixir draft challenge, ali... Ide za 14 sati, tako da ne znam da li ću uspjeti s njim, tako uspijem, bit će super, ali hajde dobro, nema veze. Uglavnom... Jel imaš onaj klan chest, brate? Nemam. Nemaš? Nemam, nisam bio uopšte tu da imam taj chest. Jebi ga. E, inače, veliki pozdrav za sve iz klana, znači sad, tako pošto je. Ljudi pitaju da snima. Ljudi, da, to je to što se tiče ovog klipa, ja se nadam da ste uživali, ako ste ostavite like, share, subscribe, posjetite Šoneta, tako napokon je. Smo snimili, nismo se posveđali, ni Šone, ni ja, ni Džibus, tačno, ne znam šta ime više ti komentarima, uglavnom, ljudi, da. Ba, ne možemo se mi posveđa, šta vam je. Uglavnom, da, to je to, idemo u sljedeći klip, a do tada, lijep pozdrav, i čao!